Marijan Rističević, predsednik Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, posetio je zemljoradničku zadrugu Agroklek, na kojoj je proširen kapacitet farme. Njega je dočekao direktor Radovan Bokić, koji ga informisao o radu i postignutim rezultatima. Cilj je bio da posetim jednu zadrugu i da dokažemo da te stare zadruge, zadruge koje nisu na određeno vreme sa određenim ciljevima, da mogu da funkcionišu. To je jedno i to je u Vojvodini, koje je bilo na stotine i na hiljade zadruga, opstalo je veoma malo, ostale su bile plen raznih lokalnih tajkuna, manjih ili većih. Drugi razlog je da ideja jedno uslovno grlo po hektaru može da funkcioniše i u zadrugarskim uslovima. Dakle, ova zadruga je dostigla tu evropsku vrednost, a samim tim jedno uslovno grlo po hektaru garantuje da ono što mi pričamo, da bruto prihodi sa hektarom među 1000 i 1500 evra dostignu vrednost 4-5 hiljada, koliko sam ja ovdje razumeo, to je i 6000 evra. Prosek u Srbiji mlečnosti krave 4000 po grlu, a ova zadruga je postigla neverovatnih 10000, to je Crveni Holštajn. Dakle, na neki način ova zadruga treba bude primer za edukaciju naših poljoprivrednika koji se prečesto sa razlogom bune, a još češće nekad i bez razloga, dakle, na određen način im pokažu kako se i na koji način treba baviti proizvodnjom mleka. Ono što bi ja lično voleo, dakle, naš uvoz mleka je negdje mlečnih proizvoda oko 204 miliona evra prošle godine bio, izvoz nam je bio 100 miliona. Znači, nama fali 100 miliona. Rističević je rekao da Srbiji fali 40.000 junica kako bi se uvoz i izvoz mleka izjednačio. Mi nemamo previše mleka. Imamo manje mleka nego su naše potrebe. Mi imamo previše stranog mleka. Dakle, to treba s obzirom da smo mi postali deo evropskog tržišta, ali Evropa postala deo našeg tržišta. Ali imamo i CEFTA tržište koje je po principu funkcionisanja slično evropskim tržištima. Dakle, mi moramo da rešimo problem sa tim viškovima koji nas polja dođu. Kako to da rešimo, ja sam vam predložio vođe tima. Što se cene tiče, ja predlažem evropsku cenu prosječnu. Plus premije za mleko. Premije za mleko u Evropi nema. Vi imate poljoprivredniku koji traže, dajte nam 30-40 hiljada subvenciju po hektaru. Čekaj, daćemo 15 dinara premije za mleko. Premije u Evropi nema. Recimo, ova ima 10 hiljada litara mleka, ova zadruga. Znate li koliko je to po hektaru? Znate li koliko je premija onda po hektaru? 150 hiljada. Ima još onih 9 hiljada. Ima krava 30 hiljada. Znači, ukoliko im je uslovno grlo, nije to 9000. Ukoliko im je 5 krmača dobio države 90000 i oni 9, 99000. Ukoliko je to više od onih 30-40000 koje traži. Moj princip i moj zahteve, ljudi, aman bre, dajte, ja znam da je stočarstvo svakodnevni posao, da krava mora da jede svaki dan. Ali to se nadoknađuje bruto prihodima, nije to neto zarada, ali kroz bruto prihode dolazi i neto zarada. U prethodnom periodu proizvođačima mleka više puta je umanjivana otkupna cena mleka. Izgovor je da ne mogu da plasiraju svoje proizvode. Ako je to sve tako, a mislim da jeste, automatski znači problemi se nastavljaju i bojim se ako se ubrzo ne reše da će cena sirovog mleka ići još niže. E onda ulazimo u problem. Onda se vraćamo na početak priče. Problem nas farmera koji živimo od toga, koji imamo kvalitetne farme, ozbiljnu proizvodnju, ućemo mi u problem da ćemo ići, a sad smo već na nuli sa cenom koštanja, sad smo već sa ovom cenom na nuli da ćemo ići ispod cene koštanja. Onda to vuče ponovo neke poteze, smanjena ishrana, lošija ishrana, gde ekonomija dominira, čim ekonomija dominira, to ova proizvodnja ne trpi. Bokić je odlučio da se na tržištu bori proširenjem proizvodnje. Jedini način da se borimo, da utičemo na cenu koštanja litre mleka, a to je znači sa istim brojem ljudi, sa istom mehanizacijom, istom tehnikom, otprilike istom i energijom utrošenom, smanjimo cenu koštanja. Idemo na povećan broj grla i na taj način se dovijamo u ovo neko zlo vreme. Opstali smo do sada i mislim da nam rešenja do sada nisu bila loša. Molimo Boga samo da bude normalna godina, ni posebno rodna, ali da ne bude četvrta sušna godina u srednjem Banatu,
i onda se nadamo da bi mogli da izguramo i da održimo ovo što sad imamo. Zemljoradnička zadruga Agroklek je imala do nedavno negde oko 560 do 580 muznih krava. Sa ovim objektom ćemo doći na nekih 630 do 650, a ukupan broj grla će biti negde oko 1100-1150. Znači, to je naš način da opstanemo i da jednostavno budemo rentabilni. Rističević je rekao prilikom poste da će predložiti vladi formiranje tima koji će se posvetiti stabilizaciji i proizvodnji mleka, na čijem čelu će prema njegovom predlogu biti Živanko Radovančev. U zemljoradničkoj zadruzi Agroklek se u aprilu mesecu dnevno proizvodilo 1600 litara mleka. Više o poseti Marijana Rističevića i samoj zemljoradničkoj zadruzi Agroklek pogledajte u subotu u 17 časova u poljoprivrednoj emisiji Agročas.